I evo, nakon 7 sati završavamo stazu. Obišli smo, osvojili smo i pobedili smo. Mali i veliki sto. Vlaški greben. Dole naselje ima tamo šuma. A ono dole, to su neki čopani. Ovce. Evo i druga posle gdje sam bađe. Da je. Ostavljamo planine iza nas. Spuštamo se. Idemo lagano, možda 2 sata do prevoza. Krokus, šafran, kaćun. Vlaška planina, 1400 i nešto metara. Vreme je idealno. Pokraj kanala, rečice. Krećemo se šumskim putem. Ima nas par komada. I super! Ovo sedlo je Rakita. Sljedeći je Ruj. Prosečeni kamik. Nije gnoj, ovo je greben i nož. Ajmo gore, da. Ovo su 2 sekvoje u babušnicu. Zanimljivo.
Odozgo smo se spustili, a ne odozgo.